Ćao svima i dobrodošli u moj novi video. Možda nekima izlazi kasno video, a možda nekima i ne. Ovako. Je dočekala, znači rekla ne, sutra ću. Ali kako ću sutra, ima puno obaveza. Mislim da svi se pitate kako ja obaveze imam, ali imam. Ceo dan. Ne znam kada ću domaći. Sad najbolje. Obukla sam ovu trenerku samo na brzaka da bi vam snimila video. Znači, kupala sam se. Ovako. Ovdje je svašta nešto. U tome je kozmetika. Jer ja prosto obožavam. To vam je poslala od moje mame drugarica. Ona je kozmetičarka. Ima puno kozmetike koju više ne treba, ne koristi i dala je meni. Ja sam se oduševila i stvarno zahvalit ću se sada kad budem snimala video. Ovako. Neću da gledam. Wow. Kao neka vodica se ubati unutra pa se prska. Ima vode, super. Spa organic. Izvinite što mi sižu borke. Znači ne znam ali su ona ekstra. Ja ću samo da vam govorim zašto je šta. Zato što ne bi da čitam pa da pročitam nešto pogrešno, znači pokazat ću. Dobra, ajde. Genera. Kako se zove Genera, što vreme? Plave boje. Ovo je Dior. Kreta. To zeleno znam šta je. Dior, opet Dior. Predivno miriše. Bolje ovo dole. Faklar Duo. Sad da li sam dobro pročitala? Ne. Puno je. Ovo ne znam šta je, ali je super. Ovdje ima još puno kreme. Izgleda tako četamo za muku me. Sensal, tako piše. Sad ću da vam pokažem. Ne možete baš da vidite.
krema sa uljem pšeničkih klica. To nam je dugo trebalo dok kapiram klica. Ne znam to što je. Klica. Bijela krema. Dior. Da pomiriš. Opet sam zaboravila. Inače ja sam ovu već gledala. Mislim bavila. Zaboravila sam dobro curi. Neka krema Dior. Ne, gledam. Neće ovdje. Sam vršamo. Nivea. I Sangi. Unutra neka voda ne bi da prospem po sebi. Estée Lauder. Ja znam ovu kremu. Ova krema mi se jako svidala jedan put kad sam bila kod nje. Unutra je zelene boje. Vi tu sada možete možda da vidite. Znači fenomenalno. Ima takvim bojama. Dolce Gabbana. Nadam se da sam dobro izgovorila. Dolce Gabbana. Neki mali parfemčić. Ne mogu sve da pročitam. Baš slično piše. Još jedan. Baš mi treba ove prave. Ovdje još uvijek ima. Pogledajte koja je to boja. Onako. Ne znam kad su to. Kako ste? Predivno. O, da. Samo pročitajte. Moram da namažem. Nešto u tobi. I naravno ovo što ostavljam najbolje za kraj. Ovo je pretposlednje. Neka krema. Body krema. Znači za tijelo krema. I naravno najbolje za kraj. I wow. Ogledalo. Labello. Ćao. Predivno miriš. To bi bilo to od ovog videa. Nadam se da vam se sviđa. Ako jeste, obavezno lajkujte. Subscribeujte se. I komentarišite ovaj video. To je to. To je to.